Prosím tě. Oh, fojko. Ja, za ove stvari ovaj momak. Ovo ni mesi, ovako ne zna ja. Ovo ni mesi. Ajde, klikni start. Aj, kroz noge mu prođe. Aj, ali čovjek prolazi, šta je ovo? Druževa. Ne znam Ali kakav je ovo što Messi. jest, je znao Čovjek pucat, je jer zarobio. ane. Ubica. Ubica. Perio je.